Evo ovako, ja sam stigao u Australiju i sve vas pozivam na ove koncerte, sve ove silne, tako da jedva čekam i obećavam dobru zabavu. A gdje počinjete vaše... U Pertu. U Bosansko-hercegovačkom kulturno-rekreacionom centru, zar ne? Jeste. Hvala, živio. Čekam vas. Imam ljubav, ali kome daje dan. Zato plaćem, Boga molim, da je vratim. Hoću samo malo sreće, sada... Mohamede, fali se jedan u životu, crni pojas, treći dan. Pusti me, odlazi, kasno za bolje dane. Sama kad ostaneš, vidjet ćeš na godine. Prekrijete druže slavi, ne idi njoj. Zar nije žao da mi budiš majku? Čuj, samo malo pogledaj. Ja noćas vino pijem, za nje početak novi. Zbog tebe noći varaju zore. Ne prestaju moje kiše, koji ovu priču piše. Je mene, naša ljubav beše ko crvena ruža. Zbog tebe je draga počela da